Dobrodošli u novu epizodu emisije Realna priča. Mislim da za današnju epizodu niste spremni iz razloga što je moja današnja gošća, rekla bih, predstavnica brojnih predrasuda i žena koja je digla veliku prašinu na estradi kada se pojavila. Ona je pre 13 godina bila muškarac, iza sebe ima brak i dvoje dece. Međutim, ona kaže da je deca i dalje oslovljavaju sa tata i da su njena najveća podrška. Pored toga, ona je pevačica koja je prva javno priznala da se bavi prostitucijom. Kroz šta je sve tačno prošla i koja je njena realna priča, pitamo moju današnju gošću, Elektru Elit. Zdravo, Elektra, dobrodošla. Hvala ti, bolje te našla. Kako si, da li si dobro i šta radiš prethodnih dana? Popravilo se vreme? Vreme se popravilo, ja sam fenomenalno, radim na nekim novim pesmama koje su uskoro ugledaće svetlost dana i mogu da se žalim. Samo da prođe još ova malo situacija sa koronom, to je to. Kako su sad te nove pesme? Ja znam da ih spremaš tri, ako se ne varam, pa da prosto ti nama nekako više nešto kažeš o tome. Pesme su, znači, ludnica. Ljudi su već navikli na moje otprilike šta ja volim i tako to. Nući je radio jednu pesmu, zove se Hajde da se gazimo. I druga pesma je radio Mediko, dečko iz Austrije. Pesma se zove Diva. Koja prva izlazi? Ne znamo još. Obadve su mnogo dobre. Sam interesu, rekla si naziv Hajde da se gazimo. Hajde da se gazimo. Šta sad to znači? Pa kad čuješ, bit će ti sve jasno. Pa već vidim po naslovu, mi je interesantno. Ima malo erotike, malo više erotike. U svakom slučaju, onako kako ja volim. Jednostavno nešto malo veselije. Ništa nije tmurno, znači baš veselo. Pre svega sam te pozvala ovde zato što ti generalno privučiš veliku pažnju medija. Šta god uradiš i kažeš, to nekako odjekne i mislim da ljudi danas imaju velike predrasude o tebi. I zbog toga želim, moje prvo pitanje zapravo kada pričam o ovom intervju jeste, šta misliš, kakva će reakcija biti na ovaj intervju? Pa znaš kako, ja nešto baš toliko negativnih komentara nemam, počevši od pesama, znači uvek se nađe neka budala koja komentariš, ali to su ljudi koji nemaju šta da rade, pa se jednostavno bave sa tim. Ali opet kažem, hvala svim tim negativnim komentarima, jer oni su me u oba dve pesme doveli do trendinga, tako da neka nastave da hejtuju. To je to. Znači, hvala hejterima. Hvala hejterima. Ne mogu dovoljno da me mrze koliko ja mogu da budem dobra. Slažem se. Jel priželjkuješ taj novi trending sad kad izađu pesme? Da li ti je to cilj da uđeš u trending opet? Pa znaš kako, pesma od Nućija Bebe Bebe što je bila je 25 dana bila u trendingu. To je sad u ovim vremenima jako retko. Naravno da će da uđe u trending, sigurna sam. Uz pomoć još mene, to je to. Super. E sad, rekla si sama da nemaš toliko puno negativnih komentara. To sam ja zapazila i verujem da si se ti publici dopala zato što si hrabra i iskrena i zato što ja zaista mislim da nemaš dlake na jeziku. I sad bih voljela da te pitam šta misliš koja je najveća predrasuda o tebi? Iako su te ljudi nekako prihvatili i zavolili, rekla bih. Pa predrasude su više možda zbog nekih intervjua gde se ja malo otvorenija, gde pričam o muškarcima, o mojim vezama. Međutim, to je sve više show biznis, znači od toga ima nešto 10% recimo neke istine, znači s kim sam bila, s kim bi bila i ostale stvari. U stvari nema niko razloga da me ne voli, jer ja sam prvenstveno mnogo dobar čovek. Mnogo dobar čovek i ja mislim da to narod oseti. Jer narod je potreba, neko ko je iz naroda, znači ja sam sa sela, roda, znači povukla sam genetski, geografski, čitavu tu priču i znam šta su životne vrednosti. Sad sve ovo što vidite, ovu gloriju i sjaj i sve to, to je čisto radi show biznisa. U privatnoj varijanti sigurno nisam ovako. E pa sad to možda neko malo zapne za oku u ovoj nestašici, u ovoj krizi, gde ova našla da se forsira marke, levo, desno. Ja inače volim marke, ali vrlo dobro znam šta su prioriteti. Sad si rekao da se privatno popuno drugačije oblačiš i da si drugačije. Kakva si onda to privatno, da saznamo konačno? Iskreno ti kažem, ja baš nisam toliki ljubitelj šminke, to je zbog emisija i tako. To je ono baš kad se mora, jer ono konstantno sam pod šminkom i to me baš ono ubija. Znači, smeta ti, ne voliš kada se... Pa sad svaki dan, na primjer, preključe 5 emisija za jedan dan, to baš ono ubija čoveka. Slažem se. Na. Slažem se. E sad, ili ima nešto što generalno o čemu ne voliš da pričaš?
Je li ima nešto što si sebi rekla, čoveče, nikada neću pričati o ovome javno? Pa veruj mi da nema. Čim sam rekla pre nekoliko meseci, čak spomenula i moju decu, imena dece, znači ne postoji neki tabu gde ja nešto ne mogu da odgovorim. Ničega se ne stidim, jer ja sve što sam rekla stojim iza toga. Znači, počevši od te prostitucije, primarne delatnosti i sekundarne delatnosti ove kao pevačica. Znači, možemo u ovom intervju da pričamo o svemu? Ti možeš sve. Znači, ja sam sa operacijonog stola došla kod tebe, znači, pošto sam ti obećala, tako da... Jesi, dogovorimo se već 3 meseca za ovaj intervju. Par končića, ako se vidi, to je do toga. Verujem da ne vidi niko, ali dobro. Pa lepa sam. Lepa sam ko Bog. Pre svega. Nastavljamo sad intervju. Volila bih sada prvi put možda da nam kažeš kako je bilo tvoje odrastanje i detinjstvo. Ja to iskreno nigde nisam mogla da nađem na internetu. Sad ne znam ni da li si pričala puno o tome. Kakva si ti bila kao dete i da li si ti oduvek znala da ćeš biti ova Elektra koja sedi preko puta mene? Jeste, pretpostavljam da sam znala, mislim, sad sa ove tačke gledišta, pretpostavljam da sam znala. Kao dete sam bila mnogo dobar učenik, znači ja i posle, znači osnovne škole sam u Beogradu završila 4. Beogradsku gimnaziju, pa višu hotelijersku, pa sam završila u Švajcarskoj medicinu, znači odsek bolesti zavisnosti, droga i alkohol. Neko će reći ovoga laže, kupuje diplome i tako to. Međutim, igrom slučajnosti, zbog tog mog bivšeg dečka, smo krenuli u taj put prostitucije. Mene niko nije terao odmah da se u startu ogradimo. Gde sam našla da je to definitivno posao koji ja volim. I sa ove tačke gledišta mogu da kažem, još i sledećem životu neko da me pita šta ćeš da budeš, bila bi prostitutka i pevačica. Znači i jedno i drugo. Ja sam svestrana, svaštara. Evo sad, htjela sam svakako da pričam o toj prostituciji nešto kasnije, ali evo kad si ti već krenula da pričaš o tome, sad si rekla da ti taj posao voliš. Da. Kako taj posao, zapravo da mi objasniš tu ljubav onda prema poslu, jer ja mogu da ti objasnim ljubav prema mom poslu. Tako. Ovom. Da li ti možeš meni da objasniš ljubav prema svom poslu? Pa verujem u posao kao i svaki posao. Ni ovome poslu nema neke velike. Moj posao je stari nego što je tvoj posao, počevši od toga. E sad ja kažem, uvek uspoređujem prostituciju, evo na primjer sad sa koronom. Samo što ja kažem, prostitucija je više mutirala. Znači, nema u kojem polju, u kojoj delatnosti ne postoji prostitucija. E, sad je problem da li će to neko da priča ili neće da priča. Pa da li je neko silom otišao u prostituciju, poput nekog kod ima Makroa ili tako nešto, već sam davala jedan intervju na osnovu Makroa, ili je neko svojevoljno otišao. U svakom slučaju, svojevoljno kad neko ode i kad radi sa glavom, znači sa dobrim mozgom, znači to je posao koji je jako isplativ, vas niko ne tera da idete sa bilo kim, znači ja sam tako ja odlučio sa kim ću da idem. E upravo zbog toga mogu da kažem da sam postigla nešto u životu. Ja jesam postigla, znači i finansijski i u svakom mogućem pogledu, ali opet nisu tu finansije prioritet. Znači jednostavno pametno radim, znam šta radim, znam koliko zarađujem, familija me podržava, deca me podržava, što je najbitnije, bivša supruga me podržava i ja mislim, veće bogatstvo mi ne treba. Sad si pomenula evo i decu i svoju bivšu suprugu. Interesuje me tada, u to vreme, da li si ti nekako zbog društva ušla u taj brak? Ili si ti oduvek nekako zapravo gajila ljubav prema njoj ranije? Ne, to je bila ljubav. To mogu da kažem i sad, posle toliko vremena i razvoda, znači to je baš bila obostrana ljubav. Definitivno. Pa ne bi imali dvoje dece da tako nije bilo. Znam da često to govoriš da oni, da zapravo imaš podršku u njih. A da li je njima trebala u tim trenucima neka podrška? Podrška im nije trebala jer su, oni su rođeni u Švajcarskoj. Znači, ja sam već nekih 20 godina u Švajcarskoj. Tako da su i kroz te neke časove, pošto to postoji ti seksualni časovi učenja, znači već o transrodnim osobama, o seksu, o ženama i tako dalje, već su oni imali neki, kako da ti kažem, znanja su već imali samo od škole. Međutim, potrebno je servirati sve to deci na neki prijatan način, da su neke stvari normalne, da se nešto odvija kako se odvija, pa sad se pretpostavljam da postoje deca, ali ja nisam imala nikakav hejt sa strane porodice njih, od bivše supruge ili nekoga, tako da sam to izvela na mnogo, mnogo, mnogo dobar put. Znači, ne bi bila ovde gde sam da nije tako. Ja se sećaš možda tog trenutka kada si im saopštavala, kada si razmišljala možda kako da im saopštiš, jel si bila uplašena? Ne, nisam. Sam, supruga je samo rekla, ok, super, ali pa nisi, brate, morala tolike grudi da napraviš, sad mi sve kao ono žene imamo mnogo manje grudi od tebe. Eto, to je jedina stavkica. Njena reakcija. Da, ali ono kao,
na smešan način. Znam da ste danas jako dobro prijateljici, negde sam pročitala da ne prođe dan da se vas da ne čujete. Jeste, evo sad sam baš isto bila u Grčkoj, sam radila neke sitne korekcije na licu i tako to, znači 3-4 puta dnevno, znači da li je sve okej, da li je sve okej. Znate kako, kad imate zajedničku decu sa nekim, mislim da je to sasvim normalno, ali opet treba doći do te stavke, ovde se ljudi razvedu pa znači dolazi do ratnih stanja, do ubistava čak što više. Jel su deca imala ponekad neki možda problem u školi? Ne. Nikad? Verujte mi, nikada. Inače, moje deca su jezičaste ovako kao i ja, znači jako su stabilni i baš ne dopuštaju, imaju mnogo jak gard. Pa sad može da bude da je zbog mene ili tako to, ali u svakom slučaju naučeni su, jako su kulturni, vaspitani, što je najbitnije. Čerka je u medicini. Ko više lično je tebe, to sam sad htjela da te pitam. Čerka, ona je kopija moja. Jel da? Da, kopija, kopija. Jel slušaju tvoju muziku? Slušaju. Sin je malo više u nekom hip-hopu i tako to. Čerka baš sluša muziku, moja bivša supruga sluša muziku. Pa ko ne bi slušao ovu muziku? Svi slušaju. Ovi koji kažu da ne slušaju, slušaju, znam sve. Pa ja gledam, ono gledaš po klikovima, naprimjer, meni menadžer kaže, bez boosta, bez ičega, znači klikovi samo idu. E, to je poenta, kao i na Instagramu. Mene ljudi, evo sad na primjer, ja imam samo 20 i kusur hiljada pratilaca na Instagramu. Ali nemojte da zaboravite da imam nekih 100.000 inbox poruka. Znači, u stvari, ja bi trebala da imam 250.000, ali to su ljudi koji ne smeju da me prate. Ne smeju da kliknu taj follow, je li tako? Tako je, ne smeju da kliknu taj follow ili mi samo pišu inbox poruku, čestitamo, ali da se ne znam. Znači, postoji strah, postoji, to su ljudi, većinom su žene. Svaka ti čast, znači, bravo, udate žene. A i muškarci mi jako puno pišu, znači jako puno pišu baš upravo zbog te prostitucije, međutim, svima je već poznato da ja ne radim u Srbiji prostituciju i to naglašam već milioniti put. Dok se ne završi zakon o legalizaciji Bože zdravlja i to će da dođe jednog dana. Pričat ćemo o tome. Volio bih sada da se vratimo na ovu temu što se tiče tvoje dece. Pročitala sam negdje da te i dan danas zovu tata. Tako je, to je isto moje insistiranje. Ja sebi ne bi dopustila da me deca zovu mama, jer deca imaju njihovu mamu. To je inače, ta reč je potrefila mnogo ljudi, tu sam dobila najviše komentara. Ne mogu da verujem, kaže, da kaže da je tata deci. Pa ja ne znam šta sam onda. Baba, ne znam. Znači, tata ostaje tata. I meni je baš drago zbog toga, znači, što jeste tako. Znači, tata. Zauvek ćeš biti tata. Ma, dobro je, da. Slažem se. Šta su ti govorili roditelji? Generalno, kada si bila mlađa, ti si nekako, čini mi se, jednom čak i rekla da si ti oduvek znala da ćeš biti to. Interesuje me kako su roditelji prosto te stvari prihvatili danas i čini mi se jako teško kada roditeljima saopštavamo jedinicu u školi, a kamoli nešto drugo. Ja ne znam stvarno da li sam ja jedina, ali ja stvarno nikakvih problema nisam imala. Ali verujte mi, ja znam da ovde ljudi imaju puno problema, znači treba to sve izneti i psihički, i fizički, i finansijski, što ovde ljudi nemaju. Odaziv, znači, od čitave moje familije je fenomenalan. Znači, ja stvarno, neko će reći, bre, ova laža, kako nemoguće da... Znači, ja stvarno nemam ni jednu zamerku, znači, mene mama podržava u mojem poslu što radim. Što se tiče muzike sad, postoje neke teme gde ne pričamo, ali... Što je možda i normalno? Pa možda i normalno da se ne zalezi sad u nešto previše. U neku intimu. Možda upravo zbog toga, tako je. Jeste se nekada možda brinula kako će oni da prihvati neke stvari, da li će nešto emotivno da ih povredi, kada su možda čak i u pitanju neki naslovi u novinama. Šta god vezano za tebe, s obzirom da si ti danas vrlo i čitana, kao što si rekla, i klikabilna na internetu. Pa kao što si rekla, da, više mi je bilo zbog mame. Kako će to da podnese, komentare, ako ulazi da čita komentare, tako već prva pesma kad je počela, dogovorili smo se znači da ne ulazi znači na komentare, ne treba da čita jer to su ljudi bezvezni ljudi, loši ljudi koji nemaju pametnija posla nego da komentari, a ne poznaju me, tako da ne čita komentare i to je to. Znači poslušala te, ne ulazi? Da, pa bolje tako, jer svašta ljudi pišu, stvarno svašta pišu. Rekli si da si završila medicinski fakultet, ako se ne varam. Ne. To je u Švedskoj nije fakultet, znači to je socijalni, ja sam kao socijalni radnik za drogu i alkohol, bolesti i zavisnosti. I tu sam radila 7 godina u medicini. E, sad sam to htjela da te pitam, čime si se bavila ranije? Da li je prosto nekako, verovatno si bila u nekom poslu koji nije javan posao? Pa da mi opišeš možda eto tvoje nekako shvatanje tog nekog, da kažemo po znacima navoda, običnijeg posla od ovoga što radiš danas. Ja sam imala jedan jako mnogo dobar posao koji je bio jako dobro plaćen u Švajcarskoj. Evo sad, pošto jedan malo kad imam tajne, u to vreme to je bilo nekih oko 7.000 franaka mi je bila plata. To je skoro 7.000 eura.
noćna smena je bila u pitanju, znači to je medikacija. Ja sam radila sa omladinom, nažalost, koja su deca razvedenih roditelja i koji su krenili u drogu i alkohol od 12. godine. I ja sam baš upravo dobila taj, kako se kaže, abteilung na nemačkom, na srpskom se kaže, odelenje. Dobila sam to odelenje i verujte mi, tu sam, mislim, najviše skupila. Deca su tad bila mala i tad sam videla šta sve može da se desi sa tim alkoholom, drogama i ostalim stvarima, tako da sam od početka deci strah neki ulila tih stvari što se tiče i zbog toga sam jako ponosna što sam radila upravo u tom momentu u toj bolnici. Tako da sam baš, najbolje sam pokupila informacije tamo. Sad, interesantno je to što, eto, kažeš da si prosto sarađivala sa decom i da si im prosto ulila to neko znanje šta zapravo predstavlja droga i alkohol, a danas si nekako na estradi i baviš se prostitucijom gde je to nekako zastupljeno. Pa me interesuje tvoj stav o tome. Znaš kako, na svakom polju je sve to zastupljeno. Počeš i prostitucija i alkohol i droga, međutim, kad neko ne želi, ne želi, niko tebe ne može da natera. Znači, ako imaš slab karakter, znači ti ćeš, ne samo to, ti ćeš svašta nešto da uradiš da bi bio negde u nekoj žiži javnosti. Znači danas si protiv toga isto? Ma ja sam od uvek protiv toga. Znači, da li ja pijem? Ja, znači, možda jedan put u mesec popijem gin tonic, to je to. Gin tonic ja volim. Eto, vidiš. Ja, i divno. To mi je omiljeno, omiljeno piće, ne šalim se. Sjajno. Sa biberom crvenim, onim. Odlično, može. Idemo, to je to. Da, idemo. Napravit ćemo sada malu pauzu, vraćamo se ubrzo. Evo nas nazad, moja današnja gošća, Elektra Elit. Bebe, bebe. E sad, ne znam li te to nekad neko pitao, koji su ti podaci u ličnoj karti? Jao, pitalo me puno, znaš, neko kaže da se zoveš Milan, Dragan, Predrag, u zadnje vreme Đuro, šta beše još imena. Ne znam zašto to ljude interesuje stvarno. Meni je to tako smešno. Nisi nikad pričala o tome. Ali nemam razloga da pričam o tome. Mislim, meni je to smešno. Može bi to bilo interesantno nekom, ali meni je to toliko nebitno. I da bi pričala o tome. Zar je to bitno? Pretpostavljam da jeste, ali... Ljudima jeste, zato sam te ovo pitala, zato što se često ljudi pitaju zapravo koje ti ime. Elektra Elit je, koliko sam ja shvatila, umetničko ime. Tako, Elektra Elit umetničko ime, ali pogledajte sad kad, na primjer, ukucate u Google, znači po pretragama, znači prva na Google pretraga je Elektra kao muško, Elektra preoperacija, Elektra muško ime i tako to. Eto s čim se narod baviš, pa imaju valjda previše vremena, pa... Kako je nastalo to umetničko ime, Elektra Elit? Jao, Elit, ja nešto, od uvek volim tu Elit, međutim Elektra mi je, jednostavno tako mi je nešto došlo. Mnogo neko... Ti si lično sama odlučila to ili... Tako je. Pa ja nikad nisam imala nekoga da ja radim za nekoga, za razliku od žena u inostranstvu koja rade, na primjer, za, kako se kaže na srpskom, svodnik, ne, to se kaže na bugarskom, pošto je bugarski pričam, makroje. Na bugarskom se kaže svodnik. Reci vam nešto na bugarskom. Šta iskaš da ti kazovam? Wow. Šta želiš da ti kažem? Šta želiš da ti kažem, da. A šta, koliko jezika pričaš? Šta si rekao? Pa nemački, engleski, italijanski, španski, vamo tamo, šest, sve zajedno šest jezika. Dobro. I koji ti je omiljeni jezik? Gde se ti možda najbolje osjećaš pored, naravno, srpskog? Pa znaš kako, ja volim španski, ali ne španski, više taj, ali da je onaj meksički, da što su mi navikli iz telenovela ovih njihovih. Eto, volim. Nemački pre nisam volila, sad ga volim, pošto je onako jak. Dobro, najviše volim srpski i to je to. E, pomenula si malo pre te Google pretrage. Koja ti možda najbizarnija ili najsmešnija pretraga o tebi? Šta je možda što si najsmešnija ili najbizarnija što si pročitala o sebi? Nekako mi se čini da ti nisi osoba koja može da se naljuti na medije i na naslove i na... Kako je to moguće? Sve vreme te sad slušam i kao da ti ne možeš da se uvrediš uopšte. Pa mene je inače jako teško izvesti iz takta. Ja sebe, već sam to govorila, ja sebe u stvari mnogo volim. Stvarno mnogo volim, znači i kad krenem na spavanje i kad se probudim. Ja ću početi kao ono Ruška Jakić, što je govorao Dobro jutro lepotice, jeli? Se sećaš te emisije njene, da? Naravno. Da, samo što ja tako ne govorim. Ali kad volite sebe, kad ste zadovoljni sami sa sobom, sa životom, što je najbitnije, ne može niko živ da vas pomeri. Ali verujte, i onda sama sebi uslišavam želje ili neko drugi mi uslišava želje i tako tu mi se napune baterije i tad sam baš ono, ne pomeram, ne može niko da me pomeri. Jel si od toga bila
takva da voliš sebe i ranije... Od uvek. Nikada nisi imala problem sa nekim samopouzdanjem, s obzirom da se prolazila kroz tu tranziciju? Ne. Čak šta više što se tiče i medikacije i toga, znači, kod mene sve uvek bilo minimalno. Eto, jedna nešto ako uzem, znači to je kafetin za glavu ili tako, to inače... E sad, pre intervjua sama si mi rekla da ne želiš više da se ponavljaš i da pričam o te stvari. Kako je zapravo izgledala ta tranzicija kada si bila muško do ove zapravo sada Elektre koja sedi preko puta mene? Meni je možda samo interesantno u celoj toj situaciji koliko si ti bila hrabra i koliko si ti nekako odlučna u svojoj odluci bila. Mnogi ljudi znam da prolaze kroz razne psihološke testove kada dolazi do te tranzicije. Da li možeš sada nekako malo možda opširnije da mi opišeš kroz šta si ti kao ličnost prolazila u tim nekim situacijama? Verujem da to publika želi da zna. Problem ovde kod nas nije moguća operacija bez tih psiholoških nalaza, čuda i tako to. Kad imate pare u džepu, to u svetu nije potrebno. Znači, ako želite da idete preko državnog računa, i u Švajcarskoj je to potrebno. Ako imate dovoljno u novčaniku, odlučite se na taj korak, znači tati ništa nije potrebno, nego znači hoću ono, znači bukvalno na poruči šta želiš. Znači ti nisi prolazila kroz te psihološke testove ili? Nikada. I se sjećaš možda te večeri pred samu tranziciju? Šta si, u čemu si razmišljala? Znate kako, na sve jednu operaciju koju sam otišla, znači meni inače doktorica i sad u Grčkoj kad smo bili, ja kažem majstor i srećan rad. Znači, pred ovu narkozu kad mi daju. Ja sam ono opuštena, total, majstor i srećan rad, samo želim, znači, kad se probudi, da je to onako kako sam ja, baba. Ja inače ne volim da naređujem, ali sam malo dominantna u tome, znam šta želim. To je taj dupli lab u tebi. Tako je. Ja tačno znam šta želim, ja sam njemu već islika, iako je on radio 5 miliona operacija, ja mu još jedan put kažem, ne želim to, želim tako. I tako da ljudi vole kad čuju nešto da zna šta želiš. Onda posle nemamo problema bilo kakvih, jasno mi je. Koliko zapravo mentalno moraš da budeš jak za te stvari? Ovo te sada pitam zato što žene danas kada menjaju boju kose, ja se sećam, radim pramenove kao da ne znam šta radim. Meni je to fraz, pa odeš kući, pa plačeš, pa hoćeš nazad kod frizerke, pa je zoveš, pa ti to ne valja. E sad u tvojoj situaciji mi interesuje odakle ta hrabrost i mentalna ta volja i odlučnost pre svega koja mi je fascinantna kod tebe. Vi žene ste od uvek bile komplicirane. Da, ja sad mogu da pričam s ove, ali onako znači pre muško, pa ja drugačije razmišljam. Interesuje me sad si rekla, u nekim trenucima razmišljaš kao žena, u kojim trenucima možda i dalje razmišljaš kao muškarac? E, kao muškarac razmišljam kad je u pitanju biznis. Ja mnogo volim biznis, mnogo volim da radim, mnogo volim da gradim, da zarađujem. Neću da kažem da mafijam, ali otprilike, recimo tako. Šta znači da mafijaš? U kom smislu? Pa ne, ono, pogađanje za poslove, znači tu sam baš opasna. Na početku si sama rekla da si prostitucijom krenula da se baviš zbog svog bivšeg dečka, je li tako? Tako je. Kako je to izgledalo? Neko je tebe, ja verujem da tebe niko ne može da natera ni na šta. Ne. On je bio mister Španije, to je prvi drugi pratioc mistera Španije. I igran slučaj tako me, kaže da idemo vamo, tamo odemo, kaže šta ti misliš ti, ono ja 7 dana nismo pričali, kažem ne mogu da veruju da ti meni daješ takve ideje i tako to. Međutim, ja odem posle toga, jedan dan probam, ja posle tog dana najplaćenija prostitutka posade. Ja kažem, ja Bože hvala ti, dan danas mu se zahvaljujem. On se umeđu vremena oženio, ali eto da nije bilo njega, ne bi bilo mene u toj priči. Ali čekaj, sam interesuje, bila si u vezi i neko tebi to predložio. Kako funkcioniš biti u vezi sa nekim i raditi taj posao? E, to je komplicirano. Ja nisam zaljubljive prirode, inače ovako, upravo možda zbog toga jer imam decu. Ja sam nekako svoju ljubav posvetila, znači, deci, familiji, sad ako nađe se neki koji može da me prati, a ne mora da me prati, sama volim da se pratim najviše, okej. Ali duge staze, to nikad nisam volela, niti želim. Znači, vezu, ne. Znači, jer upravo ja imam posao moj, plus toga dođe mi ovaj, dođe mi onaj, dođe mi fudbaler, dođe mi još bolji 10 puta frajer od njega i tu je kraj priče, jel da? E sad, interesuje me, s obzirom da si ti prva, da kažemo, javna ličnost, tačnije kod nas, ta žena sa estrade koja je priznala da se bavi prostitucijom, šta je zapravo bio tvoj motiv i cilj da to kažeš? Danas je sramota pričati o tome i nekako je danas to tabu tema i dalje.
i često se spekulisalo koja pevačica se zapravo time bavi i to je nekako uvek bila javna tajna kod nas. To je koja se ne bavi. Da. Eto, ispravi me ako da, grešim. Da, da, da. Ti možda i bolje znaš od mene te stvari, pa da mi kažeš, eto, nešto više o tome i kako si zapravo odlučila da kažeš to javno? I da li pa iskreno da ti kažem, ja nisam odlučila ništa da govorim javno. Na mom Instagramu je postojao moj intervju, na mom Instagramu je postojao intervju kad sam ja, bila sam na švajcarskoj televiziji, ja sam rekla, zna se, ja sam zastupala sve prostitutke za vreme korone. Otišla kao ja da pametujem, kao samo što sam kod tebe, jeli? I to je bio jedan od najgledanijih intervjua inače u Švajcarskoj, pošto tamo se intervju jako malo gledaju, nije kao ovde. I tad smo pričali o neimaštini, o kako nema posla, međutim ja sam baš kontra rekla, znači ne mogu da verujem da neko kuka radi 20 godina prostituciju i došla su dva meseca, tri meseca, godinu dana korone i sad su kao svi odjednom žele pomoć od države. E ja sam upravo bila tu protiv prostitutki, jer to je laž. Ti si 20 godina u državi, plaćaš porez, zarađuješ ogromne pare na prostituciji i 3 meseca, 6 meseci da kažeš ne mogu da živim. E to je upravo sad situacija i ovde što se kod nas desava što se tiče tih umetnika, pevača i toga, upravo zbog ove korone, zbog ove pomoći što se daje. Opet će neko da mi ispljuje, ali stare generacije pevača koji su napravili pare, koji imaju po 5 zgrada, 10 vikendica, znači oni mogu narednije 10 godina još da traje korona da žive kao bubreg u loju, jel? A ova nova generacija koji su možda uložili jedine pare što su imali, pa im je to sve skliznulo sa puta, e, njima se treba dati pomoć, a ovima definitivno ne, znači, baš sam slušao neki intervju Ace Lukasa, isto je tako nešto komentaricio, pa idite, kaže, imate druge poslove, pa radite, znači čovek je u pravu. Znači, toliko poslova. Ali meni je drago da je to tako, da su upravo ti nabeđeni, moćni u znakovima navoda, pošto oni kad imaju pare automatski drže se da su moćnici, da mogu sve i ostalo. Drago mi je da osete što znači nemati. Kao što smo, neću sad da kažem ja, kao što je običan narod u Beogradu, to jest u Srbiji, kad ostane bez ičega. Pa će, ja mislim, da malo više vrednuje te cene i da posle više ne zapucava kad ide u inostranstvo 10.000, 20.000 eura za veče da uzme i sad kaže kuka, nemam, ne možemo da preživimo. Često se vodila isto polemika oko novca kada je u pitanju prostitucija. Koliko se zapravo zaradi, ako je to, da kažemo, možda jedno neumesno pitanje, ali mislim da si ti jedna žena koja može da mi odgovori na to pitanje. Ekskluziva za tebe, jel da? Pa prostitutka, dobra prostitutka, može da zaradi više nego najpopularnija pevačica u Srbiji. Na mesečnom nivou ili? Na mesečnom, na godišnjem, sve jedno. Jel si ti jedna od njih? Ne znam. Znaš? Ja nemam. Čim trepćeš, znači da jesi. Ja nikad nisam krio da zarađujem dobro. Ja isto tako mnogo trošim. Počevši, znači, što se tiče dece, kupovine, ovoga, onoga, mada ona čerka već ima svoju platu. Zarađuje se. Upravo je zbog toga, ja sam zato definitivno, ja mislim da će se povući ta tema što se tiče legalizacije prostitucije. Nadam se da će to da se usvoji, jer tu država dobija, država je u plusu, jer to su pare na crno i to su velike pare koje su u protoku, znači to su milioni i milioni eura na godišnjoj bazi. Milioni, znači ako nisu i 100 milioni, što se tiče prostitucije. A koja je razlika između starlete i prostitutke danas? Danas kod nas ima mnogo starleta i mi neretko ne znamo zapravo od čega one žive i kad ih pitamo koje je njihovo zanimanje, one kažu starleta. Nijedna mislim da ne bi znala da mi da odgovor na to pitanje šta je danas starleta, pa bih voljela da mi možda ti napraviš tu neku paralelu koja je razlika između starlete i prostitutke danas. Ja da pljujem na te devojke ne želim, zato jer i lično ne poznajem, niti treba da se poznajemo, znači svaka ima neki svoj pravac, ja imam moj pravac. To je sad isto kao mene da si pitala da li sam elitna prostitutka ili da li sam kamenjarka prostitutka, pošto sam to čula, jedan poznati analitičar je rekao da postoje kamenjarke isto i to baš me ono izludelo. Čak šta više mislim da ne postoji ni elitna prostitutka. Znači prostitutka je za mene prostitutka. Profi prostitutka, kad pričamo, koja pravi pare. Starlete, da li možda žele ili ne žele, to je druga priča. Možda će doći jedan dan da će nekada kaže šta je u stvari. Mada, ne znam, možda sam ja sebi dovoljno stvorila sa te tačke gledišta da mogu sad da kažem i da pričam tako otvoreno o svemu, a one možda nemaju još dovoljno, pa im je to možda strah egzistencije, familije,
i tako dolje. I tako dalje. Mada sam ja u goroj, poziciji, jer ja sam imala priču i kao trans, i kao pevačica, pa prostitutka, pa još malo posle možda neka ispisateljica, ko zna. Imam čak, da, dobila sam dve ponude, neki roman da pišemo, o tom potom. Tako biće, verujem i toga. Ma biće svašta. Samo svašta nešto. Ode ja i u parlament. Ja se neću zaustaviti dok ne dođem do parlamenta. Ja sad voljela bih da mi kažeš da li je teže biti prostitutka ili transrodna osoba? Prostitutka uopšte nije težak posao. Ja sam to tako izgradila da ja, na primjer, od mojih 100% klijenata, 70% bla bla, psihologije i pričanje sa njima. Jer to su mi već ljudi koji dolaze kod mene, ovaj ima probleme sa ženom, znači ja, znači, brate, psihologiju. Meni to odgovara, jer on mene umjesto sata kad zaglajem, počnemo priču, znači mi dođemo do 3-4 sata i to je za mene još perfektnije, bez seksa i ostalije stvari. Ali verujte mi, sigurno 70%, znači imam takvije koji dolaze da kukaju, da ne znaju šta će sa životom. Inače, jako interesantno, kod naših klijenata, prvo ti kažu, samo da znaš, ja nisam gej. To je psihologija, znači žešća. Pa se posle pitaš da li sam ja luda ili da li je on lud. Kontaš? Pa sad ti pretpostavljam da znaš odgovor ko je lud u toj priči. Znači, lud je on, nismo mi. Ali, pošto smo počeli da pričamo o prostituciji, ljudi ovde mnogo mešaju tu prostituciju. Ova prostitucija ovde, prostitucija je ženska prostitucija, gej prostitucija, transseksualna prostitucija. Ovde kad se kaže prostitucija, ljudi misle samo na žene. A ljudi ne znaju da je najmanje plaćena prostitucija ženska prostitucija. Najskuplja prostitutka je trans prostitutka. Posle toga ide gej prostitutka i na kraju žena je treća koja je najjeftinija. Jer su se valjda zasitili žena, pa sad idu na ove egzotične stvari, jeli? I šta ti bi oni kažu? Zašto dolaze kod tebe? Zasićenost, što se tiče kuće i žene. I hoće da probaju nešto novo. Tako je, tako je. I šta ti njima da kažeš? A dobro, inače, to se od uvek znalo, znači da, sada da ne pričamo neke proste reči ovde u tvojoj emisiji ili da pričamo. Priča, izvoli, ovo je realna priča, možeš da radiš i da pričaš što god želiš. Pa dobro, ne može seks sa ženom da bude kao što je seks sa mnom, na primjer. Znači, ja sam tu mnogo jača od žene što se tiče seksa. Znači, žena ti je onako čivava varijanta, a ja sam pitbull varijanta. Ako si razumela što hoću da ti kažem. Da sam razumela, serem, te slušam i pratim. Tako je. Sad sam te još naučila, si svašta nešto pored mene. Ja sam došla na edukaciju. Edukacija. Workshop kod Elektre. Tako da muškarcima valjda to što treba, znači to iživljavanje, divlji seks i tako da. Da li sad, recimo, imaš više problema sa ženama u nekoj komunikaciji, generalno u bilo kom odnosu, ili sa muškarcima jer si bila muško? Ja ne znam šta se dešava sa ovim svetom, meni mnogo pišu i žene što se tiče seksa, žele sad seks sa mnom, pa mi pišu muškarci, pa mi pišu... I šta ti njima zima kažeš? Šta kažeš ženama? Ja više, pa ne znam, znači ja ne ložim se na tu priču. Ne ložim se više na tu priču. A puno i znači dođe, znači da li možemo da budemo s tobom, da li može trojka i tako te stvari. Da li mogu dođe sa mojim mužom, svašta nešto. To jest muž kaže da li mogu da dođem sa mojom ženom ili devojkom. Jel ti pristaneš na tako nešto? Pa dobro, na tu trojku mogu da pristanem, da. A je li istina da si uzimala neke momke od nekih naših pevačica? Išli su neki naslovi silni u medijima. Pa možda uzimali mene, ne znam. Neko je uzao nekoga. Pa bila sam sa par momaka od tih pevačica, ali znaš kako, kod mene postoji stvarno, mnogo sam, kako se kaže, diskretna, jel? Da. Tako da nika u životu ne bi sebi dopustila neku prepisku da pustim, to u životu ne bi sebi radila, znači niti njima niti meni, znači sa kim god da sam bila. Bila sam sa puno, bože, ja sam nisam da je prostitutka, bila sam sa puno njih, a? Bila sam. Si se zaljubila nekada u nekog od njih? Ne, to je samo znači jedno veče i ćao zdravo. Dobro, napravit ćemo uskoro još jednu malu pauzu. Imam još jedno pitanje pre same pauze. Želim da mi kažeš, da li ćeš nekada prestati da se baviš tom prostitucijom ili je to jedan začarani krug? Pa, super si rekla, začarani krug iz kojeg ne želiš da izađeš. Kako to ne želiš? Mislim, tebe ne interesuje sad bilo kakav drugi život van toga, bilo kakva druga profesija van toga?
Pa neki drugi biznis, neke, još sa strane uvek postoji, ali prostituciju da menjam za neki drugi posao ne pada mi na pamet. Pa rekla sam ti na početku, u drugom životu da mogu da biram, ja se opet odlučujem za prostituciju. Samo ako se radi inteligentno. Znači, odlučila si da ne izlaziš iz tog posla? Tako je. Okej. Dobila sam odgovor na to pitanje. Napravit ćemo još jednu malu pauzu, kao što sam malo pre rekla. Vraćamo se ubrzo. Evo nas nazad, moja gošća je i dalje Elektra Elit. I dalje. Kao što si malo pre rekla u ovoj pauzi, ulazimo sada u veliko finale. I evo za sam početak imam jedan mali zadatak za tebe, s obzirom da imam jednu informaciju da voliš najviše sportiste. Da, dobro su za... upotrebni su, da. U kom smislu, samo mi to sad reci? Pa to, za neki brzinski seks i to je to, samo to. Pa ne dobro. Otimamo, ne otimamo mm-hmm. ženama, znači, ali za brzinski nešto su super. Okej, okay. Imam sada ovde nekih par muškaraca, tačnije sportista, pa da mi ti kažeš ili, ili. Koga bi zbog čega izabrala? Može? Ajde. Duško Tošić ili Nikola Rađen? Ja, pa naši si moja dva ljubimca, znači da? Te, da. Da odgovorim s kojim bi? Sa kojim bi i zbog trojka, čega? Trojka. Neću da im, neću da im. Moraš da izabereš jednog, ne, zato što imamo sad dalje nastavak. Pa zbog... možda će da bude i četvorka, sad ćemo, koji je sledeći? A? Moraš da kažeš jednog od njih. Jao, bože, bože, bože. Oh. Makar zbog boje očiju, mislim šta god. Ništa, Jelena, izvini, Duško, može Duško za mene. Okej, okay. Duško Tošić ili Novak Đoković? Duško, bre. Duško Tošić ili Udovičić? Udovičić. Znači sada menjamo? Menjamo. Okej. Okay. Udovičić ili Danilo Ikudinović? Danilo je od Nataše Bekva, bivši muž. Ja, to je tako dobar dečko. Ja ne gledam ga tako s tim očima, više seksualno i tako to. Ma Udovičić, bre. Udovičić ili Bogdan Bogdanović? To je košarkaš, jel? Mm-hmm. Ne, bre, on mnogo mi visok, neću to. Ne. Udovičić ili Viktor Trojicki? Udovičić. Znači, rešili smo da je zapravo Udovičić. Gotove, ode ja. Šta je ona? Novi Beograd, ali, jel? Svašta nešto da naučim, znači i ženu i muškarca, zato jer imam puno iskustva iza sebe. Znači, ja sam dete koje je došlo iz... rodom iz Like, koje je prošlo neka tri rata, rat u Hrvatskoj, pa onda dođeš mu u Beograd, pa rat u Beogradu. Sve neki ratovi, jel da? I onda naučite šta znači imati i nemati. Ja, nije, ja čitav život nisam imala. Znači, postojali su momenti kad ja stvarno, kada ja sam bila, znači, ništa nisam imala pre nego što ću da odem za Švajcarsku. Znači, da bi četvrtu beogradsku školu završila i plaćala dom u Studenjaku, znači, to su bila teška vremena. Ali ono, kaže se, nikom ne gori do zore, pa znaš, ono, svakom sunce dođe nekad, pa tako i meni. A kako izgleda jedan tvoj dan kad ustaneš? A znaš, sve zavisi. Kad nemam obaveza, ja ne volim da izlazim nigde. Kad nemam obaveza, mm-hmm. znači to je bukvalno, znači pošto kuća mi ima tri sprata i onda znači imam toliko obaveza. Prvo nešto po prvome, pa po drugome, pa po trećeme, pa dečije sobe. I sređuješ ti po kući? Da, bre, znači ja, ne samo da sređujem što se tiče kuvanja, znači ja radim, ja znači kuvam od, kako se to kaže, od supe do torte. Znači, radim bukvalno sve, od predjela čak šta više, znači do torte. Znači, stvarno mnogo dobro kuva. Mama mi je kuvarica, inače. Mm-hmm. Interesuje me kakva si ti kad se zaljubiš, iako sam zapamtila da si rekla na početku intervjua da se ti slabo zaljubljuješ. I da je tvoja bivša supruga zapravo bila tvoja najveća ljubav. Jeste, jeste, definitivno, definitivno. Ona je sad u srećnoj vezi, čak šta više i sa njenim dečkom sam jako, jako dobra. Kakva elektrika se zaljubljuje? Pa ja mislim da sam stvarno unikat tih stvari što se tiče. Ja volim da potpomažem ljudima, volim da izgradim ljude koji su oko mene, da napreduju, da budu blizu onoga što sam ja napravila, ali za vezu, svi koji slušaju, nemojte sa mnom u vezu. Mnogo sam teška. Mnogo sam teška. E, to želim da čujem. Mnogo sam teška. Jesi ljubomorna, jesi posesivna, jesi to... A ne, jesi to ne. Šta znači teška kod tebe? Ja sam ladovinka total. Mnogo sam teška ovako. Ja ne volim da kad spavam ili tako nešto da čujem da mi uopšte neko tabana oko mene ili tako to. Znači, ja volim da sam sama. Deca kad su sa mnom, to je druga priča, znači spavamo zajedno ili ne spavamo zajedno, ali da mi neko tabana ili da mi neko po kuhinji, znači u mojoj kuhinji, ne. Znači, ti voliš svoj komfor i to je to. Će se promeniti to možda u nekom? Neće se nikad promeniti, zato jer sam ja sebi napravila koncept, Elektra koncept. Ja volim kad on ima svoj stan, ja moj stan, da je uvek tip top, da je uvek sređen,
da sam ja uvek sređena u fulu, vidimo se, ubijemo se od seksa, vratim se svojoj kući, on ostane njegovoj kući i do sledećeg puta. Ali da prespavam sa njim, da ga ujutro vidim nesređenog, od mene nesređenog, tu mi je pala fantazija i tu više, to je kraj. Ništa. Mm-hmm. Ovako, znači svak svoj, to je to. Čekaj, malo pre sam te pitala vezano za ljubomoru. Mm-hmm. Nemaš tih problema? Ne bre, kad odem od njega može da radi šta god dođe. I veruješ da je to zapravo onda može da bude ljubav, istinska? Pa znaš kako, meni se dešava da se oni zaljubljuju u mene, da žele vezu sa mnom, ali ja ne želim. Znači nije mi potreba, znači pored moje dece i tako, još mi samo fali jedna budala, ja znači da držim još nekog sad, ne. Znači pazi, ja jesam za zajednicu, za ljude i volim to kad vidim, međutim, kako su vremena došle, ja ne znam da li više postoji ta zajednica. E sad, imam jedno interesantno pitanje, s obzirom da si evo malo pre rekla da kada ti odeš, on može da radi šta hoće. Šta je za tebe prevara onda? I na to tebe može da utiče na neki način? Ako znaš si kako, s nekim? Ja sam, Ljubavi, ja sam prostitutka. Sad ja njemu da zameram neke stvari, nema šta da mu zameram, jer ja idem, na primjer, s kim ja želim da idem. Zato sam ti pitala, kakav uopšte ti mišljenje stav imaš o tom? Danas se uglavnom veze raspadaju upravo zbog prevare. Uglavnom. U zagradama zbog prostitutke. Pa ti mi reci. Pa da. Generalno kada pričamo o emocijama, ja sam neko ko se rasplače, ja tebe ne mogu da zamislim kao nekoga ko plače uz neku pesmu, ako tako mogu da kažem. Pa evo, rasplakala sam se, Boga mi, Anđelinin duet, kad je izašao moj Anđelinin duet, prvi dan, to mi je prva pesma, a kad je krenula na YouTube sam se rasplakala. Baš sam bila u autu u tom momentu i rasplakala se, i to je neko nešto novo. Od Deca sreće, kad su se rodila od sreće, jer to je stvarno neki projekat koji je rađen bukvalno iz ljubavi, što se i videlo, kontaž. Tako da, ja sam emotivna za prijatelje, za moje uske prijatelje sam emotivna, tu bi dala, znači ja mislim da ne postoji lojalniji čovek nego što sam ja. Mm-hmm. Sad će ovi kažu, što kaže čovek, zašto ne kaže žena, jeli? Misliš da će tako da ti sada gledaju pa, šta napratila, si rekla? Pa ne, prava reč je lojalan čovek, pre neću svega, kažem naravno. Lojalna žena. Mm-hmm. Lojalna žena sam kad budem u braku, jel da? Mislim a nećeš, da sam pre svega, biti u braku? Ma ne bre. Ne bre, mani me braka. A opet kažem, poštujem zajednicu, jel da? Lojalna sam, znači stvarno se mnogo dajem. Mnogo se dajem i kod mene čovjek može da pogreši samo jedan put, u saradnji isto. Ti nisi pogrešila pa imaš mogućnost, znači da ti elektrolite dođe drugi put za ovaj part tu. Ja se nadam da neću pogrešiti. Ma ne, ti si fenomen, ja sam oduševljena, znači s toba, a uživo si 10 puta lepša nego što nego na Instagramu. Da bre. E, pa hvala ti, neko mene da, da ovdje ispali. Ne, ne, pa da, ono, kao svi... Svi kao nekako fokus uvijek na gostu. Evo za sam kraj, da li si srećna? I šta je uopšte za tebe sreća? Ako izuzmemo i te krpice i o svemu što si pričala malo pre kada pričamo o novcu, o onoj suštini, a verujem da, da si srećna i da znaš šta je to. Yes. Stvarno sam srećna, dišem punim plućima, završila sam bukvalno sve moje neke životne želje. Počevši to da sam... uspela da se ostvarim kao roditelj, to mi je najveći moj uspeh i najveće bogatstvo. Kontakti sa mojim bivšim prijateljima su ostali dan danas. Narod me je prihvatio, neko me nije prihvatio, ne treba da me prihvata, jer niko nikoga ne seli, promenite kanal, gledajte nešto drugo, ali najgore je to što se ne opet vrate na onaj kanal gde sam ja, pa da čuju ono kraj što sam rekla za happy end. Pa šta da ti kažem više? Ja volim ljude, ljudi vole mene i tako da... Tako će i ostati, ja verujem. Pa ja mislim da je tako, definitivno. Ili imaš neki savjet za sve ljude koji su različiti na bilo koji način? Kako da ne, definitivno. Znate šta je problem? Tu ljudi koji su različiti. Te financije su mnogo bitna stavka u svakom tom kontekstu. Mm-hmm. Sad pričamo znači i o tranzicijama ili za bilo koje neko drugo polje. A to je ovdje mnogo teško trenutno u ovoj situaciji sa nekim malim parama i nema se posla i korona, ništa ne radi. Ja bih rekla jednu stvar. Mi kao država mnogo se borimo, ne, mi kao narod mnogo se borimo kako će preživjeti beli medvedići na Antarktiku. To nam je tema, da li se jede meso ili se ne jede meso od životinja, a ne razmišljamo, na primjer, o nekim ljudskim pravima koja su trebala davno da budu, davnih dana da budu završena, počevši od gej prava, od čitave LGBT zajednice. E tu treba malo narod da se zapita, da vidi se u kom grmu leži zec. Evo za sam kraj, to sam te pitala, ali imaš neki savjet upravo publici koji će da gledaju ovaj intervju? Savjet svim ljudima koji su različiti na bilo koji način, od fizičkog, seksualnog opredeljenja,
vere, bilo čega. Jer si ti neko koji, izvini što te prekidam, ja sam te ovde pozvala kako bi publika shvatila da je okej da smo različiti i da razbijemo te predrasude više, ko je šta, zbog čega, koga i tako dalje. Svi smo mi ljudi, kao što si ti rekla, čovek si. Tako je. Upravo najveći feedback sam upravo dobila ljudi koji me prate i pišu mi na Instagramu. Ne možeš da veruješ, Elektra, evo oni znaju koliko si promenila svest čitavoj gej LGBT zajednici. Mene dosta tih ljudi prati i piše mi. Mnogo teških životnih slučaja imam koje nekad pročitam šta stignem. Znači, to vam je da vam se džigerica okrene. Znači, to su strašne priče gde ne smeju da izađu iz kuće zbog roditelja, zbog sramote. Pa ja bi više da veruju u sebe, da idu putem koji žele sa što manje maski, kad su u mogućnosti sa što manje maski. Postoji toliko mnogo organizacija u Beogradu, u Srbiji, anonimnih, gde mogu da se jave, gde mogu da zatraže savet, gde mogu različite testove gratis da naprave. Svašta nešto postoji, samo im treba, to se kaže nemačko, mut, treba im, kako se kaže mut na srpskom, ne snaga, volja, želja. Znači, samo mora da prate, neka prate pravac sa kojim misle da je prav. I verujte mi, mogu svašta nešto da uspeju. Ja sam, znači, od ničega napravila svašta nešto. I stojim, znači, iza toga, znači, to ovo je priča prostitucije i tako to. Tako da bi trebalo definitivno sve te različite se da isplivaju na površinu i da svi žive kao što živi svaki tak normalan svet. Jer svi oni opet završe kod mene. Ne u Srbiji, u inostranstvu, mislim. Je li za kraj, ili teško biti Elektra elit u Srbiji? Teško je biti Elektra elite, mada sam ja onako ladovinka, ali teško je biti. Zbog čega? Pa znaš kako, kod mene je sve perfekcionizam, ja to sve volim da je kako treba, pa sam, neki saradnici kažu mnogo sam komplicirana, počevši od make-upa i tako to, ja hoću nešto više kao da budem prirodnija, ne želim da to bude nešto apa-drapa. Sve mora da bude lepo, našminka, baš nešto te umerene stvari toliko i ne volim. Volim da šljašti. Ali opet kažem, možda je to upravo ono što smo pre, kad nešto nismo imali, pa sad sve nešto skupljam kao hrčak u životu. Pa upravo to je ono kao, ja, Bože, znam kako je nemati, sad kad znam kako je imati, daj da sve nešto skupljam, da imam. Da čuvaš. Ali isto tako i dajem. Isto tako i dajem, isto tako pomažem, isto tako u mnogo akcija sam učestvovala gde sam podelila i financija i svega, znači od moje ruke. Sad imam jednu želju da uradim, a to ću da moram da vidim da mi se neko javi. I evo sam posle ovoga intervjua, ako neko vidi, koga tražim, to je ta baka iz Blaca, što su joj oduzeli decu. Eto, nju tražim, želim da joj pomognem financijski. To je baš lepo. Da. Ako znam treba, da tu priču. Ili da napravim čitavu kuhinju, ili da napravim neko čitavo kupatilo, da renoviram, znači, ali sve u mom trošku. Eto tako, neku stvar rado bi uradila. Eto, ovo je sad i poruka našoj publici, da se jave našoj redakciji, ako imaju kontakt. Nek se jave, ako imaju kontakt sa tom bakom, vrlo rado, tu sam. Došli smo do samog kraja intervjua. Nažalost. Ja kažem nažalost, ja imam toliko pitanja još da ti postavim, ali znam da smo došli do samog kraja, pa i ne bi da te zadržavam i kejpu ovde iza. Hvala ti što si podelila svoju realnu priču. Ne, Brani će da ovde sede dok ja kažem, nigde njima nema. Hvala ti što si podelila svoju realnu priču, nadam se da si uživala koliko ja i nadam se da smo razbili bar malo te predrasude kada je u pitanju neka različitost na bilo koju, na koji način. Mi smo davnih dana razbili, samo treba narod malkice da se opusti, bit će sve bolje, sad je malkice ta napeta atmosfera što se tiče i korone i svega, znači svi su pred pucanjem, ali bit će bolje definitivno. Hvala ti, nadam se da se vidimo nekom drugom prilikom kad izbaciš ove pesme, pa da malo pričamo konkretno više o muzici. Možda se mi vidimo i pre, možda ti navratiti do mene dečko pa ga nađeš kod mene ili tako, nikad se ne zna. Ali oprošteno, nema veze. Sad se poznajemo, jel da? Super, mislim da nemam bolju odjavu za emisiju. Tako da, eto, Elektra odjavila emisiju umesto mene, tako da vidimo se sledeće nedelje. Ostanite naravno uz Mondo Portal i Kurir televiziju. Do gledanja. Prijatno.